Dobroveče i dobrodošli u treću po redu epizodu serijala Neovlašeni krug, koji smo spremili sa našim prijateljima iz Balkan Beta. Večerašnji gost je zaista osoba za koju mi je čast i zadovoljstvo da vam je predstavim. Koliko god se trudio da spremim neku specifičnu najavu za njega, to zaista za njega i nije potrebno. Posle svih stvari koje ste čuli i stvari koje je radio za našu bezbednost u saobraćaju i za naš automobilizam u Srbiji i regionu, Mladen Alvirović je osoba koja je prepoznatljiva kao čovek koji vodi celu ovu igru. To je moje, naravno, subjektivno mišljenje. Večeras ćete imati priliku da ga vidite u jednom nesvakidašnjem svetlu. Malo ćemo se igrati, malo ćemo pričati, onda ćemo voziti Seamaster simulatore i otkrićemo da li će on večeras kao instruktor vožnje, BMW Experience-a i jedan od učenika poznatih rally šampiona biti brži od Andreja i Mikice. Uživajte. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Kao što ste već čuli u najavi, imam takođe još jednom čast i veliko zadovoljstvo da vam predstavim svog prijatelja, Mladena Alvirovića. Mladene, dobrodošao. Čestitam na novom studiju. Ovo je prvi put da sam došao ovde. Izgleda spektakularno. Ovo je ujedno tvoje mesto, iako se ovo emituje, ali moram da kažem, ovo će biti njegovo mesto, sigurno utočište, kad ne bude želeo da bude kući kod žene i ovde kod dece. Ovde sam nedostupan i to. Nedostupan. Mogu da rastavim nešto. A i uvek radimo nešto. Uvek ćemo nešto smišljati. Ja sam moj koncept nekako doživeo kao dečački san. I ono što me vodi kroz život jeste da radim ono što mi je prijatno. Ali to nije suština današnje priče. Suština današnje priče... Inače prvo... bi lego da spavaš. Inače bi lego da spavaš. Suština današnje priče i prvo pitanje jeste da li je zemlja ravna ploča? Ja sam dugo mislio da nije, ali znaš, neki ljudi koji nam pišu preko društvenih mreža tvrde da jeste. Ja kažem da je dokaz da je zemlja okrugla to što Alvirović uvijek završi ponovu predajanu. Ja ubeđen da je zemlja okrugla. I ljudi mi pišu i kažu da sam uvredio mnogo ljudi, mnogo vernika, time što sam rekao da zemlja okrugla, sada više nisam siguran. Da su oni upravo, da sam ja upravo, nema pojma. Ja imam dobar argument. Znači, nemam dokaz da je okrugla, tako mi kažu. Doše, nemaju ni oni da je ravna, pa sam morao da smislimo kako da to uporedimo. Ja imam ozbiljan argument, a to je ako zemlja nije ravna ploča, već je okrugla, zašto su automobili ravni, a nisu savijeni? Jer ako je okrugla, morali bi da budu, znaš, moralo bi drugačije to da stoji ovako, ne bi mogao ovako, znači moralo bi to. Reci mi, Mladene, prvo pitanje koje sam postavio svim gostima, zapravo ovo kao ozbiljnije pitanje, jeste stvar koju ne postavljamo jedni drugima često, čak i kad sednemo na kafu. A to je pitanje kako si, zaista kako si. Malo umorno, zato što se završila upravo sezona patrola, a to je jako mnogo putovanja iz nedelje u nedelju, puno kilometara. Snimanje, dakle, znaš i sam što znači snimanje, tebi snimanje efektivno traje od 7 ujutru do 1-8 uveče, bez pauze, bez pravog stajanja i ti neprekidno moraš da gledaš šta je na putu, šta si video, šta nisi, da li si rekao, da razmišljaš kako izgleda taj kadar, da li smo snimili sve što treba. Dakle, stalno si vrlo napet i to onda traje jedno 3, 4 ili 5 dana ako je turska u pitanju i onda se dovezeš i onda to ide montaža, tekstovi, spremanje i iz nedelje u nedelju. Onda kad dođe kraj sezone, što je sada, evo, upravo, onda to malo iscrpi čoveka, malo mu je dosta onda svega i malo želi da se odmori, malo da ne radi ništa, da gleda glupe filmove neke koji nemaju neku poentu, ali posle dan, dva, to te prođe, onda želiš opet nešto da radiš. Da, to je baš onako teško, pogotovo svima nama koji smo navikli na to, teško je naći sagovornike, odeš na neki rođendan, dosadno ti je da pričaš sa svim drugim ljudima koji imaju redovnu neku rutinu, da posle pet odmaraju, da vikendom idu negde. Ti stižeš i da ideš u Tursku, i u Grčku, i u Hrvatsku, i da radim BMW treninge, i da brinem o drugim stvarima. Ja vodim dve firme. Propustio si bajs. Propustio si bajs. Stižeš, duriš patrole i biciklom, koje nisu isto što i kolima. Gde si zadnju turu vozio? Malo su zamornije. Jes da sediš ili moraš da vrtiš? Ja sam zadnju ispratio turu. Vidi, kako su mi uzeli električni bicikl i da li je ovo običan, ja sam se razočarao. I Fruška gora na običnom biciklu i poslanih 70-80 km na običnom, kod gde je sad električna da mi pomogne malo. Kaže, prodali smo. E, rekao, baš ste sad našli da ga prodate. A kako postižeš sve to? To mi je, jer biti trener, instruktor, biti voditelj, biti otac, roditelj, šta je tu najlakše u svemu tome? Najlakše? Ne postoji najlakše, postoji samo vrlo efikasna kombinacija svega toga.
pažnja je stalno rasuta jer mora da brineš o mnogo stvari. Ja vodim dve firme, imam 60 zaposlenih. To je 60 porodica koji žive od onoga što mi radimo. Ja nemam luksus da kažem, ja sad neću, jer 60 porodica treba da primi platu. I u tom smislu nemam luksus da kažem, ja sam bolestan, ja nisam tu sad 10-15 dana. Ne postoji taj luksus. Da, I onda te to s jedne strane goni da uvek daješ maksimum, jer znaš da neko zavisi od tebe. A s druge strane, ja radim puno toga što volim. To sa BMW-om što pomenjamo svi. Ja jesam tu suvozač, nisam vozač. Ja sedim pored nekog i učim ga. Ali samim tim što sam sa dobrim ljudima, sa fenomenalnim automobilima, na mestu koje predstavlja vrhunsko zadovoljstvo, kao što je staza, jeste zamorno. Posle 6, 7, 8 sati vrtanja u krug, ne znaš kako se zoveš. Ali je lepo. I onda kada iskombinuješ sad, ovde si se umorio, prešao se nešto drugo što voliš, nešto treće što voliš, pa si to iskombinuo malo sa gomilom nekih gluposti koje ne voliš, računovodstvo, ugovori, zakoni, propisi, pa onda opet odeš na nešto što voliš, onda na kraju sve kad se bereš, to je jedan dobar prosek, u proseku sarma. Da, velika, velika sarma. Tu nismo uzeli faktor da tih 60 zaposlenih imaju svoje brige, probleme, pa se obrate tebi da kući kad dođeš... Pozajmica za ogrev, ovome se rodilo dete, što je lepo, onome je neko preminuo u familiji, sve to moraš da brineš. Pričamo o Mladenu koji, uglavnom kad smo snimali live, u live-u imamo pitanje ljudi, pa jurimo to da odgovorimo, pa imamo neke... Pitanje su nekim lepim stvarima, to ne deo šta voziš, kakav je ovaj auto... A šta je iza kulisa? 10, 15, 20% ukupnog posla, 80% je nešto drugo. Znaš, da bi otišli na jednu patrolu, evo sad aktuelno, letnje, pa onda možemo malo o tome. Prvo moramo da osmislimo gde idemo. Pre toga mora bude istraživanje gde ljudi stvarno idu. Pitaš agencije, pitaš turističke organizacije, neke destinacije, vidiš odakle dolaze turisti, ko dolaze autom, ko ne. Onda ti se vidiš, ok, to nam je plan. Pa onda da bi otišao negde, moraš da imaš, da obezbediš smeštaj, dozvole za snimanje, dozvola na jednoj granici, dozvola za drugoj, dozvola za snimanje na samoj teritoriji zemlje, pa ona ne obuhvata mostove, ne znam, ili neka druga javna mesta, pa ona tu jednu po jednu opštinu koju ćeš još morati da kontaktiraš, da ti oni daju dozvolu da bi tu bio na trgu nekom nešto da radiš, da parkiraš auto pored starog grada u Budvi, ne možeš tek tako da dođeš, znači opet i tu se najaviš. Gomila procedura nekih, na vreme, dakle to ne može dan pred put, to moraš nedeljama, mesecima ranije da misliš onome što će se desiti. Pa onda kad se sve to desi, kad se sve isplaniralo, mora da obezbediš financije, zato što mi to plaćamo, ne niko nam ne daje pare. Kao što to... i ti ovde juriš jednog sponzora, drugog, petog, pa onda šta oni žele da se njim učinje, pa ti vidiš, oni ovo žele, ali pitanje je da li ja ovo mogu. Ti sad imaš na majici znak, ja to ne smijem da imam, jer je to po zakonu, odnosno po onome što nacionalnoj frekvenciji sme da se radi, ja to ne smijem da uradim. Pa onda pomeriti to i sve kad sklopiš, onda ideš na putovanje i onda imaš sva ta snimanja i sve to što ide i onda to rezultuje nekim proizvodem. Šta je najlepši trenutak? Onog sekunda kad smo pustili emisiju emitovanja. Jer tad imaš jedan pozitivan stres u smislu, ono, izduvaš se, to je to. U redu je, uspeli smo, izgleda dobro. E sad, nekom se sviđa, nekom ne, neko hvale, neko kritiku, ali znaš, stalno živiš u budućnosti. Ja sad, ovog sekunda, znam šta će biti teme i šta želimo da radimo za sve emisije negde do polovine oktobra. I mi sad radimo pripremu šta ćemo onda da snima da bi to bilo moguće. Apsolutno. U nedelju, kad to se emituje, mi smo to planirali nedeljama ranije da bi to moglo da se desi. Da li sagovornik ne može, da li može, da li... Znači, ono je stvari uz vođenje firme i ispunjavanje zakonskih obaveza. Ja sam vodio servis do pre dve nedelje koji je imao tri zaposlene. I odgovarao za tri plate, već znam da ti je već smešno i već mi je to bio stres, ne mogu da vodim YouTube i servis paralelno, kako da uklopim to, ne mogu, ovde sam kalirao, ovde nisam dobar i ja sam digao ruke od prve priče i prešao na ovu priču dok traje. Ja volim da stojim na više nogu, pa ako jedna klecne, druga je tu da me drži. Znam, i meni poslednji plan jeste taj što držim zanat u rukama i što dugo radim, iako komentari kažu drugačije, ali pričat ćemo i o tome. A čuo sam, pošto nemaš da driftuješ, ti nemaš pojma o tome. Tako je, apsolutno, i pošto si se ti uplašio kamiona koji ti je došao ovde, onda ja nisam profesionalan. Ti ne može profesionalni vozač da se plaši kamiona, mislim, to je apsurdno. Ljudi masovno misle driftovanje tako što stisnu gas i auto pravi krofnu u krug. Da. To mu je moja pokojna baba. Ali, driftovanje je nešto drugo, a znamo mnogo ljudi koji su profi u driftu i onda njih treba pitati, nismo ti i ja. Mi smo imali gosta u ovoj istoj epizodi, tvoj kolegu Andreja, koji je sa mnom pričao na temu bezbednosti mladih i pričali smo dosta o Navaku. I pričali smo o obuci vozača koji su na Toyotama, ili tako, na Toyotama. Tako je, tako je. I obuci vozača koji idu na Porsche i na BMW Experience. I klasifikacija tih ljudi. Moje sljedeće pitanje je kako misliš da 2022. godine unapredimo
tu temu koja je sve gore i gora, a to je bezbednost mladih u saobraćaju i njihova obuka, njihova vožnja u saobraćaju. Prvo što moram ti kažem da situacija nije sve gora i gora. A ono što je lepa okolnost jeste što se sve više i više piše o tome. Dobro. Ali broj ljudi koji poginu u saobraćaju u našoj zemlji je danas duplo manji nego što je bio pre 12 do 15 godina, sad ne znam tačno koju godinu, ali otprilike tako. I to već samo po sebi govori da smo stigli na nešto bolje. Dakle, nije sve gore. Ljudi kaže, jao, ljudi ginu svaki dan kao muve. Nekad je bilo gore, ali se nije toliko pisalo o tome, nije bilo toliko medija koji tome posvete pažnju. I to je dobro, što se više piše, o tome više ljudi da misli. Kao kada padne sneg, svi mediji ujutru kažu, pazite u saobraćaju kako vozite. Ljudi misle o tome i nekako budu oprezniji. Dakle, s te strane imamo pozitivno. S druge strane, ono što je negativno, jeste što ljudi danas, pošto se lakše dođe do auta, pošto se lakše učestvuju u saobraćaju nego nekada, onda dođemo do toga da manje misle o tome šta je vožnja. Vožnja je nešto usput. I tu ja mislim da moramo da radimo, da ljudima objasnimo da vožnja je jedna vrlo odgovorna stvar koja, ako se ne shvati odgovorno, u jednoj sekundi može se pretvoriti u tragediju. I to ne mojom krivicom. Dakle, nisam ja taj koji je skrivio, ali sam ja taj koji je stradao. I to što ja nisam kriv, potpuno nema veze ako sam stradao. Dakle, moramo ljudi da opremimo idejom da kada voze, razmišljaju o vožnji. Ne o nečem što je napolju, ne onome šta će biti kad stignem, ne o telefonu, ne o ćaskanju. Znači, mislim o vožnji. Jer čak i ako ja nisam kriv, ja sam dužan da se postaram, da izbegnem sve druge ludake u saobraćaju i da dođem svojoj familiji živ i zdrav. To je dobar vozač, onaj koji je predvideo sve tuđe greške i prekršaje. Ja sam imao situaciju, vidjeli su ljudi na Facebooku ne tako davno, gdje sam uspeo da izbegnem najgore malo veštinom, malo srećom, ali razmišljanjem šta ja sad mogu da uradim. Da sam bio opušten i kolirao, ko zna šta je bilo. Tako da ja mislim da je to stvar na kojoj moramo da radimo, da nije pitanje da povećamo veštinu, da mnogo više voze, da pravimo reli vozača od njih, da sad ih učimo kako će brže u krivinu. To je za jednu kategoriju, ali da većina ljudi treba da im pokažemo da nisu besmrtne, da se u saobraćaju u jednoj sekundi gube životi, odnosno u jednoj sekundi se menjaju ljudske sudbine. Neko ko je ostao bez noge, bez ruke, bez nečeg drugog, on više nije isti čovjek. Neko ko je potpuno živ i zdrav, izašao iz saobraćajne nezgode, ali koja je bila jako teška, on ima traume za cijel život. On nije isti čovjek. Ma koliko se mi svi pravili hrabri, to nije isti čovjek. I to je ono što ljudi moraju shvatiti. U jednoj sekundi ti se promeni kompletna sudbina. Sve što si planirao u životu više ne važi. Da. Ako tako mislimo, onda nije bitno koji je brži, koji je veštiji, ko bolje koči, ko bolje skreće. Moramo budemo svesni samo u što se upuštamo. Što kaže čovjek Kean i super mu izreka, mada mislim da to kruži, to je ovako opšte poznato. Kaže, kad sedneš u auto, jednom nogom si u zatvoru, jednom nogom si u grobu, a ti bireš šta ćeš. Možda je malo heavy, da. Ali ajde. Da li ti se čini da danas ljudi na društvenim mrežama propagiraju neku agresivnu vožnju zarad sopstvene promocije toga da se džekiraju? Da, apsolutno da, jer su svi hrabri za tastature, svi su hrabri na Instagramu, svi su hrabri na Facebooku, svi su neki junaci, u njima veštine zapravo nema. Ja sam imao priliku da kod mene, na vozačko mesto, gde sam ja suvozač, dođe mnogo ljudi. Znači, ja sam kroz svoje programe proveo mnogo ljudi. I shvatio sam da 95% ljudi koji dođu sa stavom ja znam, znači ne govorim 95% vozača, nego 95% onih koji dođu potpuno sam uvereni, zapravo nemaju pojma. Gde je razlika? Razlika u tome što on to ja znam je maskirao kroz agresivno ponašanje, dodavanje gasa, kočenje, skretanje, ima možda malo bolji auto koji ga malo bolje sluša jer ima bolje performanse i onda kaže ja znam. A kad dođemo od toga da mi znanje uporedimo, da zaista kažemo, ok, evo neko ko zna, pa vidi šta radi, a šta ti radiš, onda vidim da ta razlika toliko velika. I najčešće kad dobijem takvog čoveka na treningu, ja ga pustim i kažem, ok, druže, aj ti pokaži što, aj sa vozi, ja izmerimo ti vreme. I onda ja uzmem i jednom rukom časkam, jednom rukom vozim i malo časkam s njim i napravim vreme koje je 10, 15, 20 sekundi bolje. I kažem, ok, ti sad jasno šta je razlika, nisam mučio auto, nisam ga maltretirao, nisu škripale gume, a vidi vreme. I onda počinje razmišljanje o tome. Ali, nažalost, teško je stići da baš svakome na taj način objasnim. Znamo da si dobar planer, ali da li u svemu tome Mladen Alvirović ima neki hobi? Da li imaš vremena za hobi? Imam vremena za hobi koji je obično vrlo rano ujutru.
ponekad je sam uveče, ali obično vrlo rano ujutru. Ja sam bivši atletičar, ja sam trčao maratone, takmičio sam u Crvenoj zvezdi i 96. sam se penzionisao, odnosno prestao sam se takmičiti. I od tada ja trčim, trčim i dan danas i to mi je ogromna ljubav, ja se bavim trčanjem ovako rekreativno i od 2019. nisam trčao ni jednu trku zapravo, nisam se takmičio, ali sam do tada imao sasvim pristojne rezultate. Sad trčim zato što volim, a ne zato što želim se takmičim. I volim, naprimjer, puno kilometara, kad nema nikoga, po kiši, po snegu. To mi isprazni mozak, to me resetuje potpuno. Ne postoji trening bez 10, 12, 15 kilometara. I to su neke ozbiljne brzine, ali nisam ja više profesionalac kao nekad, se samo volim to da radim. Od svih skillova koje ja znam da radiš perfektno, da si profesionalac u gomili stvari, Ja se trudim, ne znači da je uvek dobro, ali sam uvek dao 100%. I ja tačno znam šta ne valja i mnogo toga ne valja. I mnogi ljudi koji pišu, znaš, ne valja ti, upravo su. Ali uvek daš 100% pa šta ispadne. A šta ti je najlakše da radiš? Šta radiš sa lakoćom kao, je li to roditeljstvo, je li to obuka? To teško da može biti roditeljstvo sa lakoćom. Znam, pitam samo. Jako volim da sam na stazi i da ljudima prenesem znanje i da im pokažem razlike između onoga što oni misle da je u redu i onoga što je zaista u redu. I te BMW treninge koje radim, ne radim zato što su finansijski isplativi i nisu toliko sa današnjim cenama, goriva, guma također koje su opet poskupile, sve to zajedno. Ali ja to jako volim i to je nešto što ne bih napustio osim ako nije pitanje zdravlja. Znači, to bih zadržao od oveka. Jer sa toliko energije, toliko žara tome pristupam zato što zaista uživam u tome. Bude to zamorne i kad ležiš, spavaš, može i toga da se umoriš, ali tako? Pa mora da ustaneš, tako i ovdje. Znači, bude zamorno, ali to zaista jako, jako voli. Sada pitanje neko, kažu za Mirka Rašića da mu je otac sagradio servis. No, da, tako je meni isto. Da je otac... Ti da smo naslednici, ništa drugo, nemaj pojma. Moje pitanje je da li ikada to prestaje ili treba da sačekamo da se ljudi izduvaju ili da čuju 1000 puta. Ja sam jednom gledao tvoj live... To nikada neće prestati, to će zaovek ostati. Ja sam gledao jednom tvoj live kad su... mislim da je Natalija bila sa tobom, Navak je bio u pitanju. Pitanje je bilo odakle ti pare za BMW-a? Ne, jel su automobili tvoji? Koliko imaš automobila? Mogu koćiš. Ti si pokušao da objasniš ljudima da automobili koje ti posjeduješ su isključivo automobili koji se koriste za posao. I da ono što ljudi vide, pošto je lako ljudima danas da pobrkaju prestiž i posao, jer dosta ljudi kupuje automobile da ne znaju čime... Objašnjenje automobila je vrlo prosto. Fabrika kupi mašinu da proizvodi, ne znam, plastične flaše. I on ima plan da napravi 1000000 plastičnih flaša i kaže mašina nas košta toliko, hala nas košta toliko, toliko napravimo flaša i mi možemo plaćati tu mašinu. Moje mašine su automobili. Ja kažem, slušaj, koliko ja ljudi treba da imam na obukama, koliko to mora se naplati, koliko dana ja mogu da radim, fizički da to stignem, i mogu toliko para da uložim u automobil. I onda odem u leasing kuću, kažem, ok, imam toliko para, da li ja mogu da dobijem to, to i to. I oni onda finansiraju te automobile. Ja jedan mjesec kad ne radim, ja svejedno moram da platim te automobile. Tako je. Ali onda kalkulišeš jedan mjesec više, jedan mjesec manje i ti si uslovljen da stalno radiš. Da bi to imao. Onog sekunda kad ne radiš, moraš da ih vratiš. I to je vrlo prosto. Ali to je mašina, to ti je alat za rad. Kao evo sad, fotoaparat, kamera. Odakle ti pare za fotoaparat? Pa uložili smo da bi mogli da naplatimo onda ovaj svoj rad koji naplaćujemo. To je ti osnovni alat. Znaš kako, ovdje za konkretno ovaj prostor ljudi su bili iz sezona, ali si se prodao sponzorima, svuda su sponzori. A zapravo, Mirko Rašić je jedan mali mehaničar koji je krenuo kao mehaničar. Pitanje sponzora isto dosta jednostavno. Mi možemo da radimo ili tako što nas plati onaj ko nas gleda, odnosno čita, kao što Revija Sad Plus živi od onih koji je kupuju na kioscima, ili možemo da živimo od sponzora, mora da živimo od nečega, jer ovo nije, finansiraju me mama, tata, brat, strina, kogod, pa ovo radimo kad stignemo. Mi radimo svaki dan, pružamo neki kvalitet, neki sadržaj i sad, hoće ljudi da gledaju besplatno, to onda može da plati sponzor ili oni mogu oni da plate. Uvek je izbor tu. Još samo jedna stvar, znam da će Boki da me zapali. Mladen Alvirović kojeg vidimo danas, da vratimo vreme unazad i da ne krene da priča o automobilima. Kakav bi život vodio, da li si razmišljao čime bi se drugo bavio da nije sfera automobilizma? Ja sam imao nešto što sam jako želeo u životu, nažalost nije mi se ostvarilo. Možda i na sreću, ne znam. Moj jedini san je da idem na Vojno-tehničku akademiju i se bavim projektom naoružanja.
Meni danas kuća puno knjiga, bio sam posvećen tome do maksimuma, dakle, fanatično. Nažalost, svi su oni ratovi 90-ih počeli, onda kad sam ja trebao da krenem u vojne škole i tako stignem do Vojno-tehničke akademije, želeo sam da radim u VTI u Žarkovu, da se bavim projektovanjem tenkova, borbenih vozila i tako dalje, ali mi se to nije ostvarilo, jer u ono vreme raspala se ta industrija, nije bilo pametno to raditi sve. Ja sam tad se aktivno bavio sportom i meni je Mirko, moj pokojni, 93. godine rekao, ok, možda ideš samo na sajam u Frankfurtu, da mi pomogneš, da mi prevodiš, da, pošto on nije govorio jezike, i da to radimo zajedno, nas dvojica snimamo, nas dvojica smo cijela ekipa. I ne moraš da ideš, ako nećeš. I ja sam otešao i tad sam onda shvatio da taj moj neki san koji je vezan za nešto bi morao da nekako drugačije ostvarim i tad sam krenuo na neku drugu stranu i nisam se pokajao. Dakle, ali i dan danas to nešto da kažem, ok, kad ne bi radio ovo, šta bi drugo radio, u čemu bi ja zaista bio dobar, gde bi uživao svaki dan u poslu. Znam da nije popularno to danas sa ovim svim ratovima, znaš, ali šta da radim, to sam ja. Otkriću ti jednu tajnu, moja soba u kući mojih roditelja je puna knjiga o vojnom naoružanju i opremi. Tako da... Ajde, gledaj, sanduk ti je deo. Da, i to je jedan motiv, a sanduk je bokir. Vreme je da pređemo simulaciji da me naučiš kako ja vozim. Ha, dobra ti je fora. Kako da te naučim kad ne osjećam ništa na dupetu? Nema G-sile, nema ničega. Nema vožnje bez toga da znam šta sam uradio, da li se auto nagnuo, da li skrenuo, koliko je to... Sad ćemo da vidim. Ajde, dobro. Pazi, da li je dobar start? Opet mi je lenj auto, opet je Alfa drža. Alfa pobeđuje, moj brate. Pazi, neobično mi je da te vidim da voziš Alfu, obično si BMW čovek, znaš, zamenili smo uloge. Pa sad malo da izađemo van zone komfora. Je li istina da se Alfe kvare? Ne znam, proverit ćemo posle da li ova curi. Pazi, ja mislim da je ta priča o Alfi, priča o Fordu i priča o Opelu zaista izlizana samo između ljubitelja samih automobila koji međusobno vole... Jer ljubitelja ne nekih drugih automobila. Tako je, koji vole po slavama da se prozivaju i da pričaju jedni drugima da su kupili pogrešan auto. Najgore pitanje koje dobijam jeste pitanje šta da kupim za do tri, bezobrazna, prljava vožnja. Sad moram da idem po njimi zbog tebe. Sačekat ću, biću pošten. Gurnut ću ja tebe redu. No da, i može i tako. A može i tako. Najteže pitanje koje u zadnjih mjesec dana dobijam je da li smem da idem na more u Crnu Goru sa svojim automobilom. Ajdi, puno je bilo tako. Ode ja u njivu. Tako je, to sam te namerno navukao, samo ti kažem, ja usporim tu da ne treba. Sve mi je bilo jasno. Šta ti kažeš ljudima, da li mogu automobilom da idu... Svaki ispravan auto koji može da izađe od Budve do Cetinja može da prođe i autoputom. Eto, to je najbolji odgovor. Ako auto ne očekuješ da izađe od Budve do Cetinja, onda nemoj ideš do Crne Gore. A ujedno, ako može to da uradi, proći će i tehnički pregled, verovatno. Da, tako se priča, tako se priča. Ti si bio Ti si ostao negdje u njih, pa dajte sačka malo. Evo, stižem ja brzo, znaš koliko sam brz? Ajde. Nedovoljno da te stignem. Evo, čekam te tu ovde, ajde. Ali pipa moje, gas, milujem. A znaš šta je, problem je što ja ne osjećam ništa na telu, znači ja ne znam ni koliko sam skrenuo, ni koliko sam kočio, sve ne moram da gledam ovde. Pa ne mogu da pogodim ovde, petu. Peta je meni kritična. Peta je meni za potrepiti kritična brzina. I imam probleme sa kočenjem takođe. Dobro, kočnica nije loša, ima neki otpor, nije baš potpuno bez veze. Ali ja zaista ne mogu da se snađem s ovim kad ne znam da li gume drže ili ne drže. Znači tu vibrira malo vola nešto, ali ja nemam pojma šta je to. Vidi, svakako mlađe generacije to mnogo bolje... Pa ko je navikao na ovo? Da, mnogo bolje. Ti znaš da su neki, ode ja u njivu opet. Opet morate čekati. Ne treba, evo stižem. Mlađe generacije koje su navikle na ovo, njima je ovo ono sastavni deo odrastanja, znaš. Kao igraš simulator i to je to. To jest, ali dok ne sedneš u pravi auto da osjetiš šta su prave sile, ne znaš šta je zapravo vožnje. Mislim, ovde je zgodno da naučiš krivine, naučiš stazu gde ide levo, gde ide desno, otprilike tačke kočenja. Znači, ovo je mega dobro za te stvari. Samo što... Gde si otišao u boks? Ja sam disqualified. Šta si radio? Mora da si vozio puno van staze, a? Zašto sam ja diskvalifikovan? Johnny? Zagovarao je drugog vozača. Imao sam kaznu koju nisam ispoštovao. Da li je moguće?
Pa hoćeš da poništimo. Trka se poništava. Ne, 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 definitivno. Ne, ne, ne treba se poništi. Ja sad mogu da iskoristim ovaj, da te popitkujem još dok ti praviš ovaj. Da, mogu vozim jednom ruku. Ja ću vozim po graničenju. Da li je teže ići u Crnu Goru ili teže ići u Tursku? Ovo u Tursku je mnogo teže. Znači, to je toliko mnogo kilometara da je, znaš, šta god, kao god da voziš, ja vidiš sam. A, dekoncentrišem, kao god da voziš, 1500 km, 1500 km, makar bilo je autoput. I granica prema Bugarskoj dok sačekaš, ima tu, ohoho. Kaže da u proseku svaki čovek potroši 6 godina svog života u čekanju, bilo čega, generalno. Žene, dece. No. Da, bilo čega, to je, ne znam da si pročitao na Instagramu, je bila ona krilatica, spakovali smo stvari, spremili smo auto, posvađali smo se, možemo da krenemo da. Na put. Znači, to je to. Obavezno, da, istina, istina. Svađa mora da bude ovaj, krunica, kruna putovanja. Znači, ne može. A jedna mala, to za protiv baksuzanja. Da, to mora da bude ono, jedna deonica autoputa mora da bude u tišini, dok se ne ispričaju. To da prva je, kad da, se krene. Ili kad se vraćaju. Ja sam ove godine kad sam bio na Grobniku, uspeo da izbjegnem gužu na hrvatskoj granici. Jesi bio do Hrvatske možda skoro? Da, išli smo na patrolu do Istre na početku sezone, to je prva stvar koju smo snimili. I to je jedna onako vrlo interesantna patrola, bili smo išli na struju. I smo kompletno električnim automobilom, 1300 km, to je bilo baš avantura s jedne strane da naučimo šta to može da bude, a s druge strane zanimljivo je, jer da. Nismo nikad tako daleko išli na struju, osim jednom kad smo išli do Wolfsburga, 1300 km. Da. I šta sad ti to odmaraš, čekaš? Ne, ne, odmaram, upravo sam skapirao da si obišao 5. krug i da si zapravo pobedio. I ovaj, sad moramo hoće da prezimo... Hoće pisati ja sam pobedio, da mogu da slavim. Position 1, 5, mislim da na kraju ovog kruga će tebe izbaciti isto u boks, ali nema veze. Meni je smor svakako, zato što nisam ni primetio, ne pratim ovu tehniku, ja sam imao neku kaznu, valjda. Nikola, šta si rekao, kazna neka? Kazna, sečenje staze. Sečenje staze, pa kako vozio da ga stignem? Vozio si po njivi, je. Pa kako ga stignem? Samo mi reci kako ga stignem ako ne igram prljavo. Mislim, ne znam, ono... Ja sam gledao i trkače i Maxa Verstappena, svi oni seku, brate mili, pa ne bude problem, brate. Kad dobro. Imaš ovakvu protivnika, da teško da može biti. Da. Vi kako on tebi laska, čoveče. Mislim da je vreme ništa, da pređemo... Ništa, vozimo krug, znači ovo. Da, mislim da je vreme da pređemo na 10 pitanja i na tvoj najbrži krug, ako se slažeš. Ja vozim samo po ograničenju, tako da moje krug je najbrži negde oko minut i po. Odlično, odlično. Ja mislim da je to pošteno reći. Odlično. Jel curi? Ne curi 100%. A, suva ko baru. Suva ko baru. Ja sam pa, lepo znao rekao sam. Ljudima. Znao sam. Ja sam lepo rekao da se da. Alfa ne kvari. Evo, dokazano. Znači, dokazano, Alfa se ne kvari. Idemo sad... Sam mora dobijem bonus krug, nema sad, molim. Ne, produžit ćemo vreme. Dobro. Znači, utvrdili smo ovako, Porsche ili BMW, BMW zato što je uzbudljivi. Uzbudljivi, da, apsolutno. Alfa se ne kvari. A evo videli smo za vek vekova rešeno. Morate da pitam pitanje koje sam te pitao u live-u. Koji je pravi GTI? Pravi GTI? Puf. Peugeot. Ne znam zašto me to pitao, da li, posmeći odgovorili. Da li znaš da je Nikica Vesnić rekao Volkswagen i da li znaš da je Andrej Kundić rekao... Pa zato što on vozi Audi, znači, tako da ne čudi me. Andrej je rekao takođe Volkswagen. Nema veze. Pazi sad pitanje. čekam moment, u stvari neću da se ispucam, imam još 3 kruga. Čutim. Ajde, slobodno. Čutim. I onako kasnim za ovim što je brže, ne znam koje. Inače, to je tvoja senka, tvojeg prethodnog brzog vremena. Znači, bio sam stvarno brži nego što sam. Najduže vreme koje si proveo na graničnom prelazu? U 5 sati. U Turskoj čekali smo neke potvrde, papire, ne znaju šta je, atak, karnet i tako dalje. To je bilo ludilo. 3 najdraža testa koje si radio. Najbrža testa? Mislim, najbrža. Najdraža. Uf, ne znam da ti kažem, to je baš teško reći. Ferrari Enzo je jedan od njih, znači to je bilo davno, ali to je onako baš herojsko delo. Formula 1 sa karoserijom. Još 2? Još 2 čega, kruga? Ne, još 2 automobila. Top 3 mi trebaju. Vidio, oni mi bacio na brzinu, gde mi je brzina? Ali tu si blizu si svoje senke. Ja sam moj blizu moj senke. Kao Peter Pan, znaš, što juri svoju senku. Još 2 automobila koje su ti draga iz testova svih. Ti si generalno uradio 1000 automobila, tako da... Teško se setiti šta bi izdvojio, stvarno, znači baš je teško ovaj. Jednostavno, ta Enzo je nešto što nadmašuje sve jer priča o njemu, neverovatno.
Ali ne bih mogao ti kažem šta su neka druga dva omiljena. Najbrži vozač svih vremena po tebi. Ayrton Senna, evo tu nema šta se diskutuje oko toga. Uf, odlično. Najbrži trenutni trkač na svetu. Meni Charles Leclerc, ali sad, pitanje je da li će svi da se slože sa mnom. Uz onakav tim koji ima Ferrari koji pa, ga kanali... Pa zato se rekao pitanje da li će se slože sa mnom, da. Da. Lepo si ubacio u petu, ide sledeće pitanje. Kaže ovako, polovan ili nov automobil? Nov, uvek, makar jeftiniji. Električni ili benzin? Ja sam sad veliki poklonik električnih automobila, ali ne svih onako generalno, nego određene vrste. Znači nije to tek tako, svi moguće su najbolji. Bicikl ili trčanje? Trčanje za mene uvek. Mada, sad sam počeo kako se starim, je li tako, da kombinujem sa bajsom. Atmosferac ili turbo? Turbo. Evo i sad, pogrešim turbo. Gde sam ti rekao turbo? I imamo još jedno pitanje, ali čekam sad ubacivanje u petu, pošto je peti krug. Čekam. Gledam da je napeto, gledam... Čekaj da pogodim petu, pošto to stalno mašim ovo. Dobro, još jedan... Do šeste jedan... nisam došao. Ne, šeste je svemirska. Evo, pa lepo si ubacio petu. Ali mi je ostao u leru, na svijetu. Aj, dobro je. Stižeš svoju senku. Daj, jedan ekstra krug, to si tako. Čekam i dalje. Čekaš me da negde bude napeto, a? Za svakodnevnu vožnju, manuelni ili automatski menjač? Automatik, uvek za sve. Sada malo tretiraš me s ovim, bolje da se mi da automatik. Odvikao si se, prijao bi te pedal shift. Daš kako. Znači... Da vidimo, 1.52, 4.68. Ne, jedan krug mora viška da bude, nisi mi dao, molim te, ne. Mora definitivno, ali idu i pitanje zbog provera ispravnosti alfe, molim te, samo zbog toga. Idu i pitanje viška, najdraža patrola koju si uradio? To je već vrlo zanimljivo pitanje iz prostog razloga što radimo puno patrola, ali recimo skijaška patrola ove godine do Crne Gore, to je nešto čemu sam zaista uživao i što je bilo onako baš veliko otkrovenje. Dakle, Kolašin i sve ono tamo. Dakle, to mi je onako baš bilo genijalno. A reci mi, najgora patrola koju si uradio? Koja ti je ostala zapamćena da je presela onako? Teško već. Možda prva Turska jer je bilo jako naporno i bilo jako vruće i nisam ni bio sigurno šta da očekujem i to je sve onako bilo baš na mišiće. Ali to je bilo sad davno pa onda smo prevazišli. Da li je teže raditi sa klijentom BMW Experience, sa nekim fizičkim licem, sa ljudima, ili je teže raditi sa firmama? Teže uvek raditi sa firme jer ljudi dođu jednom i ne dođu više nikad. I onda oni se ponašaju baš tako. Znači, došlo ti sad, napravit ćemo haos bilo kakav i nema veze. Da li bi pre vozio po snegu ili po ledu? Po ledu, ali sa spajkovim. Sad si me sačekao. Pa nisi mi to ponudio. Da, ali da ti otvorim vrata broj 3, da ti kažem kako može. Voditelj ili trkač? Voditelj, ne, ja nisam trkač. Ja sam neko ko zna svašta i ko ume da uči druge ljude, ali ima puno ljudi koji su brži od mene i koji to rade bolje od mene. Dobro, ovo je iz glave, ovo nisu pripremljena pitanja, ovo je samo da te remetim dok pokušaš da napraviš još brži krug. Ma ima da ga stignem, znači čekaj, sad sam naučio da ubacim u petu. Pazi, ovo je jako, i skidaš vreme, ovo zeleno mi je. 52.044, opa! Vidi, slab sam sa pitanjima, iskreno vam kažem. Prestiguje svoju senku. Prestiguje svoju senku, tu su negde. Samo da mi auto ubaci u brzinu, išao to ono ostane u leru, ne znam da se to vidi. Ne, nisam ja naštelovo menjač, namjerno sam ga izminirao za tvoju vožnju. Ne, to zato što je Alfa, nije BMW. To si mi namjerno dao da vozim Alfa, da. Pazi, pola sekunde si skinuo, samo nastavi tako, imaš još pola staze. Ajde, pričaj nešto, pitaj, što si tako. Top 3 automobila koja si vozio. Rimac Nevera, to nismo smeli da snimamo jer sam radio nešto na razvoju. Ferrari SF90 koji smo sad skoro vozili, to je bilo baš onako dobro. Yaris GR je bio ludilo, da se razumemo. Opa, skinuto vreme, piši.
piši... Sve gotovo, a? 52031, da, da... Ne, mora bar 50 da bude. Pa pazi, mi ćemo da ugasimo kamere, pa ćemo da upalimo, naša montaža će to čekaj, da reši. Čekaj, ovako, nešto ste mi podmetnuli dole pod gas. Nije, ma jesi 100%. Nije, nije. Mislim da je došao red da završimo ovu epizodu i da ti uručim nagradu koju smo specijalno spremili za tebe. Morat samo da mi pokažeš sam brži ili sam sporiji od Mikića. Andre je brži, Nikola, to zna. Jel brži ili sporiji od Mikića? Na tabli, na tabli. Brži od Mikice. Brži od Mikice. Eto ti ga. Sad sam ispunio svoj životni san. Odlično. Znam da Castro vozi posle mene, prvo pokažem ovde da je limit 130 kila. Oh. Ali imam drugo nešto da uradim. Oh. Neće nam trebati rukavice. Dobro. Mi ćemo da zaglavimo ovde. Ja. Za Castra. E, tako, za Castra, samo do pola gas. Mislim da će izvaliti, znači što je vrkonski mekanizam. Ovo je se zove da Andrej pobedi, pošto ja ne mogu da pobedim, onda mom drugu da uručim. Ovako, evo, tako da. Odlično, svakako idemo na poklon. Ajde. Još jedna epizoda je završena, izgubio sam opet, nadam se da ćeš mi primiti neki BMW experience kad zaradimo... Da se zamenimo, drugi put mjesto Alfe da vozim BMW, onda ću ja da budem ovde, ali ajde sad, u redu. Vidi, pravit ćemo drugu sezonu svakako jer ne zadnji možemo... Zadnji pogon je sportski, prednji pogon ne može bude sportski. Ne možemo da dozvolimo Andriju da bude brži od tebe i Mikice i onda moramo napravimo drugu sezonu, znaš, da. Znao sam. Evo, dobro, nećemo, ajde, evo, nećemo. 52031, hvala ti na učestvovanju, na prelepom vremenu koje smo proveli zajedno. Hvala tebi na pozivu. I ovo je jedan mali znak pažnje. Nadam se da je, po izboru baš taj M3 G80. Generalno. Ali ovako, moram da me zoveš onda opet, moram da ostavim sad M4, jel tako? Da pravim kolekciju. Bio je u izboru, ali mi je bilo glupo da si dobio ti dobijaš dva poklona, svi ostali u tvojoj emisiji otkrivam nešto što je ekskluzivno. Nešto nismo nikad nigde objavili, nigde nije rečeno, sad će prvi put biti javno rečeno. Ako se stvari ne promene, to znači ako ne dođe do još nekog većeg problema u autoindustriji, negde krajem septembra ili početkom oktobra, na stazu, kao moj auto, stiže novi M4 CSL, jedan od samo 1000 na svetu. Specifikacija je napravljena, auto poručen, u proizvodnji je sad i samo čekamo da izađe. Jedan od prvih opšte isporučeni generalno na svetu. Da li će biti u BMW Experience-u? Naravno. To je pametan potez. Hvala ti još jednom na gostovanju i vidimo se na Navaku. Vidimo se. Nadam se da vam se ova epizoda svidela. U sljedećoj epizodi imat ćete priliku da vidite još jednog trkačkog šampiona. Zajedno sa Balkan Betom spremili smo vam kompletan serijal, tako da se vidimo za dve nedelje.